Mnogo sam povrijeđen. Nisam se nadao tome nikako da će to da se desi. A pogotovo tako i na taj način. Pred tolikim ljudima i šta je... Skoro čita se. Da, to nije normalno. I nijedna normalna osoba to ne bi radila. Pa te vam ne znam da je kak. Najgore, pogotovo ošla sa čovjekom tam i pred njim tu. Vam pamet svaki. Dalila je ušla, znači gubljenjem, samim tim, pre tog je izgubila bebu. Znači morala je prekinuti. Da, morala je prekinuti trudnoću. Ja mislim, Joco, kao majka, i koliko poznajem moju Dalilu, ja mislim da je to ovaj, taj poslije porođajna depresija Dalilu uhvatila. Gdje žene poslije te porođajne depresije ne mogu da vide ni muža, ni, ako su rodili dijete, ni dijete. Ja sam rekao i prošli put, ako Dejan oprosti i dođe sa njim, može nekako živje, nisam pratio. Sa Dejanom, sa drugim nemam nikako. Dolazi uopće da se vidi. I te kako će doći do pomirenja? Ja kao majka ću se lično potruditi da se deki vrati. Pozdravljam porodicu u Veterniku. Nek previše ne lepne, nek ne previše ne slave. Ovaj, nek previše ne slave taj rastav braka. Da li će to doći pri samim izlaskom iz zadruge? Ili će biti Dalila i Dejan zajedno posle zadruge, ali će se desiti. Da je bar našla nekoga, već našla je čovjeka koji uopšte njega ne interesuje. Pa normalno, pa vidjet ćeš eto kad uđe sa drugi i neko kad bude ušao, to će kratko da traje. Pa bez obzira i kad trajalo još par mjeseci, to mora završiti. Ne ide, nije ona za njega, niti on za nju. Ko je on? Jedan ološ, jedan, on je dna, on kriminalac, pa on nije nikad od kriminalca. Znaš šta je on? On je jedna, da se ne izražavam, pa dalje, razumiješ, za mene i za sve. To što ga neko tamo, što se on furo, što se on digo, da je on, da glumi, razumiješ, nešto da je on, ja. Znaš kako bi ga ja bi ga zgazila to. Zgazila bi ga da ga nema, znači, znaš šta je onaj mrav za mene, on. Mračić onaj mali. Ne voli niko to što ona misli da je dobro, to nije nikako dobro. Ja tebi kažem, to najgora uličarka ne borala. Tako nešto. Mora biti vam pamet da se to uradi. Jer vidim po komentarima, stava pišu kako... Da uđeš ti sa čovjekom svojim vjerenim i da to radiš, to što radiš. To je vam pamet svaki. To za objest, nije za ubit, za objest. Pa pala je, sve smo mi žene, svi ljudi padaju, imamo mi svi iskušenja i odzok kroz život. Ja u mojim godinama, 1000 iskušenja imaš u ovome, u onome, nebitno je da li je to u ljubavnom, da li je to u nekom, da li ćeš ovo urati, ili ćeš otići negdje, pa ili ćeš, nećeš, je li to dobro za tebe, nije li je to dobro za tebe, razumiješ, 1000 iskušenja. I onda kad to ne uradiš, kad prespavaš, dovoljno je prespavati samo jednu noć, da kažeš, e, pa što je, ja, i onda kažeš, hvala Bog, pa nisam to. Danas mi je bio dan otac ovdje. Da, došao jutro su, još ovaj nazivu. Šta kaže? Pa šta kaže, pričao smo, šta će kaži, čovjek. Ne znam, imam šta da kaže, i njega je iznenadilo, isto koji mene. Sve što se... Jer on je dolazio prije tu, stalo, kod njega kući. Ja ovdje kod... Ljudski vas i pozdravio se s vama i da je njemu bilo teško ipak s... Ko? Dejanovom ocu. Kako da nije teško? Pa ljudski normalno, mi smo i dalje u vezi stalo pričamo. Goranom sam se čula sa Biljo pre možda nekih 10 dana. Šta je onako bila tema razgovora, ajde tako da kažem? Pa ništa, jednostavno kao plače on, plače ovo, šta se to dešava tamo vamo, ne zna, ne može da vjeruje, ne može ovo, ne može ono, ne može da čuje sada Lilin glas. Toliko je ovaj... toliko je ogorčen, toliko je bola ovaj, kao Dalila nanijela Dejanu da ona ne može da čuje Dalin glas. Okej, ne možeš da čuješ, ne moraš da čuješ. Ne mora niko da sluša, slušat će nju mama.